Kad imate ovakvu kombinaciju gde su vam u osnovi goji bobice i čija seme, onda to sigurno vraća energiju, jer one imaju u sebi i proteine. Za Ivanu su svi čuli. To je ona žena koja je pre neku godinu u Nišu spremala obroke za Novaka Đokovića. Eto, to je taj smuti obrok koji je probao Novak Đoković. Tada smo je upoznali i mi i otkrili da joj je ishrana promenila život. A da li ste znali da sugrađani kažu da je to žena zmaj i da je dva puta pobedila rak? Ja verujem da naše misli nas vode na pravi ili loši put. Mi smo oni koji biramo koji ćemo. Iako je dijagnoza sama po sebi bila teška i uplašila je, Ivana je odlučila da ne klone. Prvi put sam dobila dijagnozu pre 5 godina i dijagnoza je bila karcinom na grliću materice, koji je bio u prvoj fazi, onoj najranijoj, i hvala Bogu pa je bilo tako. Nije bilo lako. Dani su bili relativno fini, noć je bila uvek teška. Uvek je bila veća borba noću sa samom sobom, sa svojim mislima, sa težinom sutrašnjeg dana. A onda je bolest ponovo iznenadila. Dobila je rak dojke. Drugi put me šokirala. Umesto da sam ga suzbila, da sam se posvetila ponovo sebi, da sam vraćala sebe u normalu, jer mislim da je sa drugom dijagnozom stres bio još ključniji. Tu sam se ono potpuno samlela stresirajući sebe svakodnevno. A ne vidim da sam nešto posebno rešila ili da sam neki boljitak donela ni sebi, a ni svom okruženju, svojim najbližima. Ništa od mene nisu imali. Danas je zdrava i kao da život živi iz početka. Ovo su moje dve devojčice. Ova starija je Dora, mlađa je Teja. I sigurno da su me one uvek vratile na onaj pravi put. I nisu nikada ni bile svesne kako su mi svetlele taj put tom svojom energijom i time što su deo mene. I one su stvarno zaslužile da rastu uz majku. I to me nekako uvek vodi. Verovatno da je bilo momenata nemoguće je biti uvek okej. Ali mislim da njih nekad možda i opterećuje što im je mama takva kakva jeste. Malo drugačije od ostalih, ali sa druge strane mislim da i da ih raduje, jer imaju uvek nešto drugačije što njihova majka nosi. Zdrava i uživaj u tome što sam. Da je drugačija, prepoznali su i oni ljudi kojima je njena pomoć značila. Shvatila sam da još ima dobrih ljudi i da ne gledaju svi to tako kao bolest, karcinom dojke. Kao što je Ivanin osmeh, meni puno znači. Ivana ima savet kako da čovek koji klone ili bolest savlada nađe način da se osjeća bolje. Sveže voće i povrće, osmeh i druženje, njen su recept za bolje dane. Znači, to je stvarno jedna neverovatna priča i da kruži neka neverovatna energija među nama. Ovde nema namrgođenih ljudi, iako uđu, izađu verovatno sa osmehom, jer pazite, vi kad popijete nešto ovako energetski jako, vi ne možete da nemate osmeh na licu. To je neverovatno, ali jeste istinito.
I to samo oni koji nisu probali, oni ne znaju. Oni žive možda u nekoj zabludi, misleći da je to nešto što mi popijemo i to tako prođe kroz nas i idemo dalje. Stres je svuda. Stres je onog momenta kad izađemo iz auta, iz kuće. Ali taj stres može da ima i drugi tok. Ne želim ga danas. Danas su teški trenuci iza nje, ali Ivana da se bori ne prestaje. Sve ovo kroz što sam prošla je u stvari jedna velika lekcija i ja svoj život sad vidim kao neku dobru knjigu. Nešto jako kvalitetno i nešto što ima strašnu pouku. Ljubav jeste pokretač svega.